U davna, nadavna vremena, u dubokoj šumi živeo je mali plavi narod. Zvali su se Štrumpfovi. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio i Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloća od čoveka. Ali mrzim Štrumpfove! Kad vas jednog dana pohvatam, jo, kad vas ulovim... Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušajte samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se duži. Priča je tu da se vidi i mislimo da se svidi. Voleo bih da je veliki Štrumpf poslao nekog drugog da nađe ove specijalne pečurke. I kako to da štrumpfuju samo na tako strašnom mjestu u šumi? Naravno, mene svaki deo šume plaši. Ne, nikad se ne zna na šta možeš da naštrumpneš ovde. Kapo kapi, Rosa je tu, Rosa je tu, Rosa je tu. Kapo kapi, to se je ru, ne, mislim, Rosa je tu. Nema veze, spava mi se ostatak, Rosa ću kapoti. Samo još jedna pečurka i veliki štrumpf će imati dovoljno za napitak. Onda mogu da štrumpnem s ovog jezivog mesta. A, tu li si? Ala si ti, velika pečurka! Joj! Ne! Ne opet! Jo, pomagaj! Pomagaj, kako da si, pomagaj, molim te! Neću te povrediti! Ja sam samo vodeni vilenjak! Bacam kapi rose! Samo što je sada pala na mene! Molim te, pomozi mi da izađem! Molim te, pomozi mi! Ne znam, pokušat ću... Ne, tako neće moći! Ekstrakt rose, veoma jak! Ništa neće rasprsnuti balončice mog čarobnog štapića! U redu je, ne plaši se! Napokon na slobodi! Hvala ti! Šta želiš za nagradu? Nagradu? Da, bilo što je u mojoj moći! Ne znam, mogu li malo da pozajmim čarobni štapić? Ako obećaš da ćeš ga vratiti pre sutona, treba mnogo rose da kapnem, znaš? Au revoir! Pravi čarobni štapić! Štrumpfuje! Niko mi ništa ne može u ovome! Sad ne moram ničega da se bojim! I ništa ne može da rasprsne balončićem ovog štapića! Ha! Kladim se da taj balončić ne može da se odupre meni! Vidite kako može, Gruberu! Ne tako, Gruberu! Stvar je u vazdušnom pritisku! Da si štrumpovao o vazdušnom pritisku, a čas posle bi rasprsnuo balončić! Ja sa druge strane znam sve o vazdušnom pritisku, jer sam pomoćnik velikog štrumpa i ja znam sve o... Učuti, Kefalo! Da si poslušao moj savjet, Gruberu, ne bi pravio takvog štrumpa od sebe! Ja bih pokušao! Da ste štrumpovali s naučne tačke gledišta, kao ja, rešenje je... sada mi je jasno, naravno. Kao što veliki štrumpf uvek kaže, svaki problem ima jednostavno rešenje i... Šta se kog štrumpfa ovde dešava? Ej, u pomoć! Pustite me napolje! Hoću napolje! Nešto si zabrinut, Kefalo! Ama kakvi, samo sam se šalio. Znao sam da nema čega da se bojim. Na škipko! Iznenađenje! A, evo i za tebe iznenađenja. Tako je štrumpno kada nisi uplašen. Možda ću i ime da promenim. Plašljivko! Veliki štrumpe, uplašio si me. Ovi balončići su opasni. Neko može da ostane zarobljen. Ali veliki štrumpe... Vidiš, samo mahnem štapićem i... Da, shvatam.
Ali šta ako se nađeš unutra, a štapić ostane napolju? Pa... Moraš da vratiš štapić vlasniku pre nego što uštrumpneš u nevolju. Da, ali velike štrumpe, balončići su stvarno bezbedni. Samo... Vidiš, Mašljivko, ne možeš izbeći greške. I ako se stalno budeš sakrivao balončićima, to nećeš štrumpnuti na dobro, jer... Njupađija, sakrite se, moji mali štrumpovi! Mašljivko, šta čekaš? Više se ne plašim, Njupađije, velike štrumpe. Njupađija je gladan, hoće hranu. Ovde nema hrane, ti glupavi džine. O, ko to kaže, Njupađi? Evo me, Njupađija. Ja sam to rekao! Ja, Plašljivko! Sad je Njupađija ljut! O, Njupađija povredio Njonju! Nisi više tako jak, Njupađijo! O, Njupađija povredio Njonju dva put! Njupađija je tako opasan! Njupađija pokaže tebi! A sad se ne smiješ, Njupađi! O, siroti Plašljivko! Nije mi dobro! Njupađija se igra! Štrumf loptanje! Brzo, mali moji štrumfovi, sada je prilika da spasimo Plašljivka! Štapić, a tu je! Štrumf loptanje, dobro! O, pomoć, veliki štrumfe! Njupađija se zabavlja! Taj ogavni smeh mi je poznat, Azrele. Ispitat ćemo stvar. Ovo mnogo raduje Njupađiju. Konačno spasen. Moj štapić. Aha, šta mi to imamo ovde? Gargamel. Vidi, vidi, vidi! Savršena zamka za štrumpfove! Yeah! U balončiću će ostati sveži! Hajde, Azrele, uskoro će večera! Yeah! Gde je Njupađina lopta? Brzo, kod Gargamela! Ali kako da izvučemo Plašljivka? Jedno po jedno, kuckalo! Da, jedno po jedno, kao što ja uvek kažem. Prvo štrumpni, pa reci hopi! Čekajte mene! Zapamti, Azrele, budno motri na našu malu plavu ribicu! A-a, gledaj, ali ne pipaj! Strpi se, Azrele, uskoro ću se vratiti s mnogo malih štrumpfova! Aha! Gargamele! Gde ste, pokvareni bedni štrumpfovi? Hoćeš da se štrumfaš, Gargamele? Aha! Izlazite, vi pokvarene zverine! Mrzim vas! Sve vas mrzim! Čekaj malo. Što se ja plašim? Azrael mi ne može ništa. Možda ja njega mogu da štrumfnem? Ne možeš mi ništa! Ne možeš mi ništa! Plašljivko! Moja večera, pobeže! Azrele, budaletino, zaustavi ga! Za mnom, moji mali štrumpovi! Gde je loptica? Evo loptice! Marš, Gargamele! Drago mi je što te opet vidim, Njupađijo! Da. Njupađija mrzi Gargamela! Mogu li da se igram tvojom lopticom? Ne! Dobro, majmune jedan! Evo ti, sad! Pusti Njupađiju! Pusti Njupađiju napolje! Bolje ništa nego ništa! Hajde, glupa mačketino, idemo kući! Pusti Njupađiju! Šta ćemo sada, veliki štrumpe? Imam ideju. Nađite nekoliko jačih grana. Hitro! Da, veliki štrumpe! Gde je
veliki štrumf. Kamo sreće da nikada nisam ni video čarobni štapić. Kakve štrumpfove voliš, Azrele? Poširane, tvrdokuvane, u omletu, rovite. Njupadžija hoće napolje. Ne brini, Njupadžijo, izbavit ćemo to odatle. Idemo, moji mali štrumpovi. O ruk! O ruk! O ruk! O ruk! Njupadžije muka! Šta je to? Paštivko! O, veliki štrumpe! Što sam štrumpnut što te vidim? Njupadžija, mrzi Gargamela! O, umukni ti, Buresala! Ne mogu da te podnesem! Njupadžija je sada ljut! O, štrumpovi! Ima mesta za sve u mom loncu! Yeah! Ne! Puštaj me! Izvoli, Njupadžijo, štrumpovi uvek drže reč. Zaustavi ih! Šta piće kod njih? Sad će Njupadžija opet da se lopta. Još malo i stigli smo, veliki štrumpe. Moj štapić! Tvoje! A, mnogo ti hvala. Uskoro treba da orosim šumu. Biće bolje da oslobodim onog zlog čarobnjaka. Moj dragi vilenjače, možeš li nešto da mi učiniš? Naravno, veliki štrumfe. Da sačekaš da Njupadžija završi s loptanjem. A, sjajna ideja, veliki štrumfe. Ne, samo sam se šalio. Nisi uopšte Buresala, zaista. Časno čarobnjačka reč. Čekaj. Danas sam srećne ruke, Azrele. Prosto osjećam. E, štrumpovi, vidite mene! Aha, jesi li čuo to, Azrele? Rekoh ti da sam danas srećne ruke. Hajde, Gurko, moramo da skupimo drva za potpalu. Gargamel! Štrumpovi, komare! Ovoga puta vam nema spasa, vi gadne plave prokletinje! Ej, pogledajte! Gurko, budi oprezan! U nesvest je, kao ja sam! Zar ne bi bilo divno da su uvek ovako fini? Bilo bi božanstveno. Da, božanstveno! Ej, imam ideju! Pazite na njih, odmah se štrumfam! Eto, to je plan! Šta mislite? Zvuči odlično! Hajde da uradimo to! Mrzim planove! Dobro, krojaču, štrupni kostime! Uckalo, štrupni scenografiju! Požurite, Gargamel i Azrael će se uskoro probuditi! Budi se, čarovnjače! Budi se! Šta? O, šta se događa? I kostevi? Zar to nije očigledno? Ne, znači, otišao sam na onaj svet. Tako nekako. Ali dospeo sam ovde gore. Da, pa znao sam da je dobro što mrzimo nebedne štrumpove. Znaš, mi volimo štrumpove ovde gore. Stvarno? Mislim, stvarno. I kada pogledam tvoj dosije, stvari ne stoje baš najbolje. Nemoj da viriš. Nećete me valjda poslati tamo dole. Bojim se da hoćemo. Ne, Azrele, idi na drvo. Imamo problema na pretek. Postoji samo jedan način da se spaseš, čarobnjače. Da, samo jedan. Moraš da se vratiš i budeš dobar prema štrumpovima. Dobar? Prema štrumpovima? Obećavam, samo nemojte da me šaljete dole. U redu. Zažmuri i broj do 10 i zapamti, budi dobar prema štrumpovima. Hoću, zapamtit ću, kako da ne. 1, 2, 3, 4, 5.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Vratili smo se, Azrele. O, sva zloća. Mislim, sva sreća. Ja sam sada nov čarovnjak. Vidjet ćete, prava sam duša od čoveka. Hajde, Azrele, moramo pronaći štrumpfove. Da im ukažemo malo dobrote. Eno ih! Da vidimo da li je delovalo! Bezimo! Čekajte, nemojte da bežite, molim vas! Sad sam dobar čika! Molim vas! Hoću da vam budem prijatelj! Mi divna, ljupka, božanstvena stvorenja! Ovo je prosto odvratno. Kukujnoga Gargame! Sad nam nema štrumpa! Ne! Ja želim da budem dobar prema vama! Dobar! Dobar, ma daj! Nismo mi od juče! Ovo je smicalica! Ne, promenio sam se! Učinit ću sve za vas! Nemoj, Azrele! Jesi li reka sve? Da, sve! Samo recite! Pa, imamo neke obaveze koje treba da se završe! Kako ti štrumpa, Gargamele? O, fino! Au! Baš fino! Misliš štrumfno, zar ne? Da, štrumfno. Mljek. Kako ti štrumfa, Gargamele? Jel ti hladno u vodi, Gargamele? Ma, ne, ma kakvi. Apsu štrumfno je savršeno. Moji ljubki prijatelji. Apsi! Štrumfan dan za izlet, jel tako, štrumfovi? Tako mi štrumfa jeste. Jel imaš dovoljno boje, Gargamele? Da, sasvim dovoljno. Ne zaboravi i donji deo. Da. Au! Platit ćete mi za ovi bedni. Šta si rekao, Gargamele? Rekao da se ne sjećam kada sam se ovoliko zabavljao. Da, baš je zabavno. Štrumfno ti hvala, Gargamele. Bilo je božanstveno što si nam pomogao. Naš plan je... Štrumfno ćemo se sutra, stari druže i prijatelju! Vidimo se sutra. Da se deje, đavolja rabota i... Kladim se da Gargamel zna sve o đavolji raboti! Je li tako, Gargamele? Tako je. Branje štrumfberika? Štrumfnuto! Popravka mosta na reci štrumf? Štrumfnuto! Popravka štrumfovske brane? Sve štrumfnuto, veliki štrumfe! Tako mi štrumfa. Baš ste dosta posla štrumfnuli, moji mali štrumfovi. Veoma sam ponosan. Znaš, veliki štrumfe, namamili smo ga... Hajdemo, štrumfeta! Veliki štrumf treba da se odmara! Ništa ne brini, veliki štrumfe! Mi štrumfamo računa o svemu. Baš o svemu! Kao, blago meni. Dobri mali štrumfovi. Ne mogu više da budem fin prema tim odvratnim bednicima, Azrele. Sve u mom divnom zlom biću se buni protiv toga. Buni se, buni! Mrzim ih! Mrzim! Pozdrav, čarovnjače! Dosti smo da te malo posetimo. Predivno. Ovo je spisak obaveza za sutra. Tre, četiri, sad! Da sam na tvoj mestu, držao bi ga na lancu! Hoću, da. Mrzim lance. Do vidjenja, čarovnjače! Samo tako nastavi! Šta ti, mali prevrtljivi bednici? To je jedna od njihovih podlih smicalica. Ovo je poslednji put da su me prevarili, jer sad znam kako da ih uništim. Kakav štrumfni dan! Sad sam kao nov! Štrumfeta! Gde su svi ovog štrumfnog jutra? O, veliki štrumfe, oni su sa Gargamelom.
Sa Gargamelom? Nisam baš siguran da li smemo da te odvedemo u naše selo, Gargamele. O, ali zar ne shvatate? Čim dođem u vaše selo, moći ću toliko toga da vam uradim. O, mislim da vas za vas uradim. Pa, valjda je u redu. Vreme je da veliki Štrumf sazna za novog tebe. Biće tako ponosan na nas. Ne brinite! Gargamel je došao da nam posluži kao pomoć! Baš tako. Ovde sam da poslužim. Zapravo, mislim da ću se poslužiti nekima od vas. Za njima, zrele! Predajte se, vi ogavne plave štetočine! Nećete se izvući! Šta je to, Štrumfaš, čarobnjače? Šta? Šta? Šta je to? Tvoja savest! Savest? Ja nemam savest! O, da imaš, i te kako! Ej! Odlazi iz ovog sela! Ostavi Štrumfove! Ne budi smeš! Hoćeš li prestati za tim? Neću dok ne odeš! Dobro, dobro! Idem, idem! I ne zaboravi mačka! Hajde, nesrećo jedna! Brže, čarobnjače! O, ali neću znati kako da se vratim! To i jeste cilj! Au, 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 au! Sva srećete, nas je taj oblak spasao pre nego što nas je uhvatio! E, pre nego što veliki Štrumf saznao šta smo uradili! Sljedeći put ćemo imati bolji plan! Nema više planova, Gurko! Sljedeći put ću reći velikom Štrumfu! Jesi li razumeo? O, da, da! Uzvišena savesti! Sada budite dobri, svi! Da, uzvišena savesti! Samo vas posmatram! Kako je Štrumfulo, veliki Štrumfe? Apso Štrumfno savršeno, Štrumfeta. Skroz su nasili na celu priču. I jaja! Skoro da sam stigao, a ništa nisam prosuo. O, papago, šta se to događa? Ako bacim sad ovaj štrumfni prah, sebi ću stvoriti jedan čarobni štap. Uspeo sam! Uspeo! Napravio sam čarobni štap! Hej, vraćaj se ovamo! Miruj! Rekoh, miruj! O, stavamo štrumfova! Velikom štrumfu treba moja pomoć! Drži se, veliki štrumfe, stižem! Sad si moj! Evo me, veliki štrumfe! Hvala, trapo. Valjda. Šta se dešava? Upravo sam napravio čarobni štap putem drevne formule koju sam pozajmio od Homnibusa. Magični štap? A šta može da uradi? Da vrati sve u pređašnje stanje. Šta? Gledaj. Samo uperi štap i kažeš poštrumfaj. Jao, stomu štrumfova. Sve kao što je bilo pre. Tačno tako. Pored toga, štap može da učini i da stvari nestanu. Samo lupneš nešto i kažeš, odštrumpfni. Kao čudesno, veliki Štrumfe. E, gde si? Gde si? Jesi li odštrumpnuo? Izvini, trapo. To je jedina muka u vezi sa nestajanjem stvari. Nikad ne znaš gde će se opet pojaviti. Na toj sitnici treba još da poradim. Zavisli šta će sve ovaj štap moći da uradi za nas. Ostavit ću ga za sada u orman da bude na sigurnom. Sada moram da posjetim Homnibusa. Obećao sam mu da ću brzo vratiti formulu. Hoćeš sa mnom? Voleo bih, veliki Štrumfe, ali moram da počistim ovaj nered. Da, trapo. To izgleda kao veliki posao. Znam, znam. Ovo mogu da počistim za tre noka pomoću čarobnog štapa. Veliki Štrumfe! O, bez toga, otišao je. Pa, sigurno ne bi imao ništa protiv da se ja poslužim štapom. Zar ne? Naravno da ne. Misliš? Ma naravno. Ne, a klanim se da ne bi imao ništa protiv. A čemu služe čarobni štapovi, a? Šta? Pogrešao, Norman.
O, nadam se da ovde. O, čarovni štap. Pa, kako ono ide? Na štrumfaj? Ne, on štrumfaj. Ne, i štrumfaj. Ne, po štrumfaj. Po štrumfaj! Wow! Ovo je sjajno. Nadam se da će dolovati na moje štrumferike. Po štrumfaj! Uspeo sam. Pomoć ovog štapa nikad više neću biti trapav. Znam da bi trebalo da ga vratim ormar, ali prosto moram svima da ga pokažem. Ne mogu da odolim. O tome te, svakim korakom korpa mi postaje sve teža. Ej, kefalo, štrumfeta! Šta je bilo, trapo? E, vidite šta imam. Zaustavio si nas da pogledamo štap, a idemo, štrumfeta. Ali, ovo je čarobni štap velikog štrumfa. Trapo, veliki štrumf nema čarobni štap. Samo Homnibus ima čarobni štap. Ali sada ga i veliki štrumf ima. I on radi sjajne stvari. Može da učini da stvari nestanu kad kažeš odštrumfni. Veliki štrumf stvarno ima čarobni štap. Trapo, kakva zbrka. Izvini, štrumf. Jao, gde je štap? Ispustio sam ga. Izgubio sam čarobni štap velikog štrumfa. Jao, šta ću da mu kažem? Samo mu reci šta se desilo, Trapo. Ali on i ne zna da sam ga uzeo. Trapo, vidi šta sam našla. Je li ovo čarobni štap? Jao, jeste. To je štap. Bolje da ga što pre vratiš velikom štrumfu, Trapo. Hoću, što pre. I zapamti što veliki štrumf uvek kaže. Zna, hoću, zdravo. Ej, ali stani, nisam još završio. La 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 la, la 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 la. Zalepte najbolje svež vazduh. O, šta je ovo? Štap za šetnju. I to za mene, čoveče. Baš lepo. Kad se samo pojavim u selu, bolje da prvo odem kući da se poštrumfam. U stomu štrumfova, opet sam čist. Kako je to moguće? Šta god bilo u pitanju, sad ne moram da brinem o svom izgledu. Veliki štrumfe. O, dobro, nije kod kuće. Moram brže bolje da vratim štap. Da. Opet pogrešan orman. Nema problema, samo treba da kažem poštrumfaj! Kažem poštrumfaj! Kažem poštrumfaj! Ne razumem. Pre radio. Ne razumem. Možda ovaj štap nije pravi. O bože, veliki štrumf. Nema vremena za razmišljenje, moram požurim. Šta to bi? Trapo, zar nisi već počistio taj nered? Jesam veliki štrumfe, nisam veliki. Odmah ću poštrumfati to. Odlično. Za dlako. Kako ti se sviđa? Šta je to mazalo? Kako to misliš? To je moje najnovije remek dilu. Zove se štrumfeta na školjki. Nije loše, mazalo, nije loše. Zar ne misliš da bi bila bolja slika licko na školjki? Licko na školjki? Ne, to ne valja. To nije moguće. Dobro, to je bio samo predlog. Samo sam hteo da poštrumfnem. Šta mu boja? Moja slika nestala. Platno je čisto. A šta si to uradio? A nisam ništa uradio. Pa neko jeste. Moja slika, nestala je, a trebalo mi je toliko vremena da je naslikam. I šta sad da radim? Veoma čudno. Pitam se da li ovaj štap ima neke veze sa tim. Ne, ma besmislica. Ne. Njam, štrumferike. Njupađija voli štrumferike. Njupađija! Zaustavite ga! Ti ga zaustavi! Idite po velikog štrumfa, on će znati šta treba da uradimo. Veliki štrumfe! Veliki štrumfe! Šta je bilo? Njupađija nam jede štrumferike! Ako ga ne zaustavimo, poješće sve! Šta da radimo, veliki štrumfe? Znam, upotrebit ću čarobni štap. Čarobni štap! Naravno, Gruberu, čarobni štap! Za mnom!
Čekaj, veliki štrumfe, si siguran? Možda postoji neki drugi način da otereš ljubađu. Nemamo vremena, Trapo. Hajde! Ali veliki štrumfe. O, tako? Uskoro će biti gotovo. E, kuckalo, svuda te tražim. Hajde, molim te, pogledaj ovaj štab koji sam pronašao. Ponaša se vrlo čudno. Ne mogu sada. Moram da završim novu mašinu za pravljanje testa od štrumfenika. Dođi kasnije. O, gde li sam stavio zupčanik? Mašina za pravljanje testa od štrumfenika? Pitao se koliko hleba može da poštrumfa. Šta? O, šta se desilo? Uništio si moj izum. Ma nisam ja. U pitanju je ovaj štab. Štab? Štab? Licko, umalo da ispustim sva ova drva. Evo, izvoli, uzmi ovo. Maler me prati od kad ga imam. O, veliki štrumfe nije prestao da jede od kad je stigao. Moj čarobni štab će učiniti da njupadžija nestane. Ali, veliki štrumfe, mislim da nije, da nije hoću. Njupadžijo, odštrumfni. Zašto si udario njupadžiju po prstu? Šta se ovde događa, Gruberu? Veliki štrumf je štapom pokušao da otera njupadžiju. Čime? Jesi li dobro, veliki štrumfe? Dobro sam. Samo ne znam šta nije u redu sa mojim čarobnim štapom. Ja znam. Pa, kaži onda. Izvini, veliki štrumfe, ali trebao mi štap da pokupim štrumfberike, a onda je upao u potok i nisam znao da to nije pravi štap. Trapo! Šta je sa pravim štapom? Mora da je otplovio nizvodno. Trebalo je odmah da mi kažeš. Sada moramo da ga nađemo. Veliki štrumfe, danas sam pored potoka pronašao štap koji liči na taj koji ti držiš. Samo što je pravio čudan zvuk. Da, kao otprilike... Gde je taj štap, Ličko? Pa dao sam ga Gricku za potpalu. Za potpalu? Moramo da požurimo. Nadam se da nećemo zakasniti. Sufleo štrumberika, moj omiljeni slatki. Gricko! Jo! Gricko, šta si uradio s drvima za potpalu? Iskoristio sam ih da ispečem sufle, o moj siroti sufle. Bojim se da ga više nema. Šta ćemo sada radimo, veliki štrumfe? Veliki štrumfe, vidi šta sam pronašao. To je čarobni štap. Izgleda kao čarobni štap. Slobodno ga uzmi, veliki štrumfe. Prevelik je za moju pećnicu. Postoji samo jedan način. Proštrumfuj. Moj sufle! A moj čarobni štap! Moramo brzo da se vratimo na poljanu, ako još uvek postoji. Ljubađi, još deronju jedeš, što ne jedeš negde drugde? Njem! Ljubađi, ja voli štrumferike. Štrumfeta, jesmo li zakasnili? Sam malo, veliki štrumfe, Ljubađi se sprema da nam obrsti poslednji žbun. Onda moram da požurim. Ljubađio, poštrumfaj! Pitam se gde li je otišao. Divnje! Jabuke! Divne jabuke! Njupadžija voli divne jabuke! Dragi moji štrumfovi, da bih sprečio da čarobni štab padne u pogrešne ruke, odlučio sam da ga odnesem Homnibusu na čuvanje. Ali veliki štrumfe, ja ću ti ga rado pričuvati! Ne znam baš, Kefalo. A uveravam te, veliki štrumfe, ako šta bude kod mene, sve tvoje brige će poštrumfati! Veliki štrumfe! Kefalo, pogledaj šta si uradio! Kao što si rekao, hajde da ga se otarasimo.